Dakle, pčelari sezonu privode kraju i sumiraju rezultate. Na severu Banata više od 5 godina tokom letnjih meseci događali su se slučajevi trovanja, o čemu smo u više navrata i izveštavali. Uz to, epidemija je uticala i na taj segment rada, tako da i očekivanja nisu bila optimistična. Kako situaciju ocenjuju pčelari u Kikindi, zna Lidija Vučković. Lidija, imaju li pčelari u tvom gradu razloga da budu zadovoljni? Jedan od razloga zbog kojih pčelari u Kikindi mogu biti zadovoljni je potpuna aktivacija pogona u kojem se sada nalazimo. A kako je izgledala sezona za nama, reći će nam predsjednik udruženja pčelara Kikinde, Saša Čolak. Gospodine Čolak, i ove godine smo nažalost izveštavali o pomoru pčela 5. godina za redom, kako pričamo o toj temi. Koliko je on uticao na sezonu i koliko je sama pandemija uticala na vaš rad? Pre svega, dobro jutro vama i dobro jutro vašim gledalcima i drago mi je što ste obratili pažnju na nas i u ovom trenutku. Sezona za nama je, isto kao što bih rekao i prošle godine, što pre zaboraviti. Nažalost, i ove godine smo se susretali sa trovanjem, susretali smo se sa prenaseljenošću pčelama suncokretove paše i tako da sezonu kao sezonu ne bih niti mogao da izdvojim i da kažem ni u jednom segmentu da je to bilo nešto lepo, dobro ili valjano. Ono što je valjano potvrđuju sami pčelari, a to je da su uporni, istrajni i da bez obzira na sve ove silne godine koje nam donose pre svega smanjenje prihoda, nećemo odustati, nastavit ćemo dalje, ići ćemo svojim tokom, a nadamo se da će neko ipak obratiti pažnju da se već jednom reši problem trovanja pčela u Kikinskoj opštini. Kako možemo da ocenimo onda kvalitet meda ove godine? U svakom slučaju, ja odgovorno tvrdim da je naš med apsolutno ispravan, apsolutno dobar, ja bih čak rekao odlično kvaliteta. Evo, juče sam dobio informaciju, jedan naš kolega je na Novosadskom sajmu pokupio pregršt medalja upravo na suncokretovom medu, tako da toga da li je med ispravan ili nije, govore samo rezultati, analize i sve ostalo, a oni govore da je naš kikinski med iznad svega kvalitetan i ispravan za hranu. Zašto je to tako? Pokušat ću u jednoj rečenici da vam kažem. Pčela jednostavno i ako dođe do otrova, ona ne može da dođe u košnicu. A ako uđe u košnicu, onda strada cijela zajednica i tu pomoći nema. Znači, sve što se izvadi iz košnice kod žive zajednice mora da bude ispravno. Pčela je fantastičan filter upravo za pesticide. Koliko je sam pogon u kom se nalazi uticao na sezonu? Vi ste ga otvorili pre nekih godinu dana, sada je profunkcionisao. Koliko vam znači? Vidite ovako, mi smo ove godine praktično zaokružili gotovo sve što se tiče mašina potrebnih za nesmetan rad pčelarima. Imamo liniju za vrcanje meda, liniju za pravljanje takozvanih zimskih pogača, liniju za sušenje polena itd. I to je upravo predviđeno za kolege koji nemaju u kućnoj radinosti uslove da tako nešto odrade. Znači, ovde kod nas sve to mogu da odrade, već je krenulo, funkcioniše izuzetno dobro, ljudi su iskreno rečeno vrlo, vrlo zadovoljni i nadamo se, eto, ostaje nam još jedna mašina koju treba da kupimo, mašina za satne osnove, da bismo zaokružili celinu i kazali da kikinski pčelari što se tiče tehnike imaju sve. Za čega nam treba ta mašina za satne osnove? Da bismo mi mogli da kontrolišemo šta nam se nalazi u vosku, šta nam se nalazi u satnim osnovama, da bismo mi mogli da formiramo cene koje su odgovarajuće za svakog pčelara pojedinca i na kraju da bi te u tim satnim osnovama, kada već znamo šta ima u njima, sprečili dodavanje bilo kakvih aditiva, a samo to će i građanima omogućiti da jedu još kvalitetniji med nego što ga sad jedu. Evo, i za kraj, šta će biti sa manifestacijom Kikinski pčelari Kikinđanima na koje smo već navikli u oktobru mesecu? Nažalost, ove godine naša izložba će se održati, zapravo održat ćemo je u daleko manjem obimu, bit će daleko manji program. Deca iz osnovne škole Jovan Popović će u udruženju napraviti jednu sopstvenu tezgu gde će moći, znači, građani i da dođu i da vide. Nećemo praviti predavanje, jednostavno COVID nam je sprečio da nastavimo tu tradiciju u onom punom sjaju. Sad napravit ćemo je kako god da bude, da ne prekinemo tradiciju, ali nadamo se da će ovo jednom stati i do godine da ćemo opet u punom sjaju raditi. U principu, par stvari koje su zahtevala masovna okupljanja, to smo izbacili da bi ispoštovali sve propise koje nam nalažu u vezi COVID-a.
Hvala vam mnogo, gospodine Čovek. Evo i mi se takođe nadamo da ćemo u narednim mesecima izveštavati o malo lepšim temama, bar kada je udruženje pčelara u pitanju, i da nećemo više naredne godine imati ponovo problema sa trovanjem pčela, o kojima već pričamo više od 5 godina. Evo, toliko za ovo uključenje iz Kikinde i veliki pozdrav sa severa Banata za sve gledaoce i vas u studiju. Hvala. Hvala puno, Lidija. Hvala mnogo.